Danas govorimo o vrlini saosećanja i tome kako je ona povezana sa elementom drvo i organima žuči i jetrom, a takođe i kako je povezana sa emocijom besa i ljutnje. Priča o saosećanju je takva da, znači, to je ljubav pre svega prema drugim ljudima, zainteresovanost za dobrobit drugih ljudi, ali i zainteresovanost za našu dobrobit. I ukoliko su te dve stvari povezane, tada saosećanje može da se artikuliše na pravilan način. Prvo ću se vratiti malo o elementu drvo, znači da objasnim teorijski kakve to veze ima i kako je povezano i sa čime je povezano. Znači, element drvo u kineskoj tradicionalnoj medicini povezan je sa organima jetra i žučna kesa i emocijom besa, ljutnje ili dugotrajne napetosti. Tako da, znači, ukoliko ta emocija dugo traje ili je veoma intenzivna, dolazi do poremećaja na energetskom nivou u elementu drvo. Znači, i tako da onda i ta emocija saosećanja, to je vrlina, izvinjam se, saosećanja, ne može da se artikuliše na ispravan način. Rekli smo da, pomenula sam oko teorije 5 elemenata, znači taj meridijanski časovnik, tako da ova energija jetre i žuči vlada od 11 sati uveče do 1 je žučna kesa, a zatim od 1 do 3 noću je energija jetre. Tada se ovi organi čiste i obnavljaju. Tako da zbog toga je izuzetno važno da, kao što smo rekli, da se legne ranije, da u to vreme već spavate, ne jedete, ne pijete, pogotovo ne alkohol, i da postepeno i da postignete to da imate taj čvrst san u tom periodu, jer je to izuzetno važno za regeneraciju. I ovaj element drvo i žuči jetra su takođe povezani sa očima, tako da i neki problemi sa očima mogu da znače disbalans u ovom elementu. Takođe, energija koju mi sakupamo tokom dana, znači gledamo okolo razne stvari i tako dalje, mi to sve upijemo preko očiju i ukoliko postoji neravnoteža u ovom elementu, takođe snovi koje imamo mogu da budu vrlo intenzivni, ne moraju da budu tako ni strašni, ali da budu veoma intenzivni kao da su stvarni, ili možemo imati kada spavamo osjećaj nekog kao plutanja. Tako da to su neki, da kažemo, simptomi kada je ova energija neuravnotežena i samim tim depresija koja se javlja kod određenih ljudi je povezana sa, ima duplu spregu sa nesanicom i lošim kvalitetom sna. Tako da zapravo zato smo i počeli da objašnjavamo ovih 5 elemenata i ovaj meridijanski časovnik baš od ovog elementa, zato što je najlakše da polako to spavanje pomerite ako ležete i suviše kasno i da onda polako uskladite dalji ritam dana znači sa ostalima, da onda polako usklađujete ostale elemente. Tako da, znači, kada je ovaj element ukorenjen, onda osoba ima jasnu sliku i jasan pravac u životu, kuda ide, šta želi da postigne, i znači kao i drvo čija energija ide i na dole i na gore, širi se na sve strane, znači može da kažemo da ostvaruje svoje ciljeve i da zna tačno kako se razvija. Takođe, kao što sam rekla na prethodnom kratkom predavanju, znači ta sistem 5 elemenata i zapravo rekli smo da označava mnoge stvari, tako da ne samo što sam ja sada navela ove organe i emocije, naravno mi se najviše bavimo
emocijama i vrlinama, ali takođe, na primjer, boje, evo, zelena boja, zato sam i obukla ovu zelenu košulju, da zapamtimo da je to boja elementa drvo, takođe godišnje doba je proleće i tada ako imate neke probleme sa ovim elementom, znači mogu se javiti i tegobe u tom godišnjem dobu, tako da to su neke znači, ovako stvari koje možete da povezujete i naravno možete pronaći puno takvih tabela gde ćete naći čitav taj sistem 5 elemenata i ostalih znači, stvari koje su povezane sa tim elementima i da to polako čitate, gledate i da to polako postane znači, povezano sa vama i da shvatite kada i šta se dešava. Znači, kako je ova emocija besa povezana sada sa vrlinom saosećanja? Pa zapravo, evo, imate sigurno primere u takvoj okolini da ljudi koji imaju problema sa besom, alkoholičari koji imaju nekada velike izlive besa, kada prestanu to da rade, znači kada se recimo odviknu od alkohola, kod njih se javlja potpuno suprotno ponašanje, znači postaju izuzetno dobri, saosećajni, žele da pomognu drugim ljudima i tako dalje. Tako da na taj način može da se vidi ovako prirodno, da kažem, ta povezanost. Prema Konfuciju, vrlina saosećanja je izuzetno važna vrlina i ona je prva vrlina koja se razvija i osnov za sve ostale vrline. Pa vrlo je jednostavno i logično to da kažemo, zato što bez te zainteresovanosti za druge ljude, za društvo u kojem živimo, naravno i za nas same i za našu ličnu dobrobit, ne možemo da razvijamo druge osobine. Stvari, da kažemo, loše razumevanje, da tako kažem, saosećanja može biti na nekoliko načina i recimo to se vrlo često dešava kod ljudi koji se bave drugim ljudima, humanitarnim radom i tako dalje, dolazi do takozvanog sagorevanja ili burn-outa i vidimo da to ima i veze sa elementom drvo, znači kao drvo izgorite. Tako da to je zapravo loše primenjeno saosećanje, jeste to lepo da pomažete drugim ljudima, ali znači morate da imate meru i u tome i da znate kako da to uspostavite. Druga zabluda vezana za osjećanje je sažaljenje. Znači recimo vi mislite da nekog sažaljevate pa ste tako dobri i toj osobi pomažete, međutim to je, kako kažu, ružnija sestra saosećanja. Znači, sažaljenje nije saosećanje. Tako da je tu sada uvek potrebno proceniti na koji način, znači, saosećati. I treća stvar je kada nekome nešto dajete, znači saosećate, pružate mu ljubav ili neku vrstu podrške, naravno ne treba da tražimo i očekujemo ništa zauzvrat i da nakon toga se onda osjećamo, eto ja sam toj osobi to i to dala, a ta osoba meni nije vratila. Znači to je isto pogrešno razumevanje i to nas ne vodi nikuda. Tako da, znači, ta vrlina saosećanja je jedan kvalitet uma zapravo i ona mora da se uvežbava, znači potrebna je koncentracija, potrebna je fokusiranost na to i budistička učenja često, znate i sami, čuli ste, govore o tome, o tom saosećanju, međutim ona takođe govori i o drugoj strani toga, znači to su kao dva krila, dve sile, dva načina koje nas vode ka putu prosvetljenja, a to su saosećanje i druga je mudrost. Znači moramo da imamo i mudrost da bismo mogli da na pravilan način artikulišemo našu altruističku intenciju za dobrobit drugih ljudi, znači da drugima pomognemo, ali za to moramo da imamo i mudrost, znači da ne bismo izgoreli, da ne bismo posle žalili zašto je neko nama nešto nije vratio i tako dalje. Tako da to su eto osnove neke o kojima govori
i budizam, a i znači Konfucije koji je postavio tu vrlinu kao prvu vrlinu koja je najvažnija i za odnose, uspostavljanje odnosa u društvu i znači dobrobit koju činimo za druge ljude, za naše društvo i ljude koji su nam bliski, ali i za širi društveni kontekst, a takođe znači da imamo tu mudrost da i sebe u celom tom procesu zaštitimo i ne sagorimo. Eto, to je kratko o saosećanju. Ako imate neka pitanja ili komentare, bilo bi mi drago da čujem ili da napišete i pratite dalje. Dolazi sledeći video i sledeći element, tako da ćemo u ovom serijalu zaokružiti teoriju 5 elemenata sa vrlinama koje ih prate i vrlo važno da te vrline dobro razumemo da bismo mogli i pravilno da ih primenimo. Želim vam lep dan od srca i sve najbolje i vidimo se uskoro.